Znaš, jer to je glupost. Prva runda, vreme. Daj se! Prva runda. Lakše, daj se! Back save! Sedaj, Nikola! Back save! Za jaki udarce. Ovo je light hand, nemojte raditi jaki udar. Daj se! Ponovo opomena. Još jedna. Nikola. Ja, Nikola. Ponovo jaki. Još jedna. Aj malo je, neka ja ne zapinje. Idi Batije, nemoj jako udarat. Opet jako. Moraš mekan, ne možeš tako. Kraj prve runde, moramo voliti sudija proglasi pobjednika prve runde. Odmah seću, Sudije, prva runda plaza. možda daš 5 javno. Mogu i 5 jaki. Za svaki, jel? Imat će 5 poena ostvarenih i 5 će se skinuti zbog 5 javno. I neće pobediti zato što ima mnogo javno. Onda se dakle da Ko je pobednik? Ko je pobednik? Takmičar je. Druga runda. Vreme. Daj se! Mekse! Opomena. Ne mora da radi, ne ide neke baci. Daj se! Baci je, nemoj jako, ne jako. Jako, nemoj jako. Daj se! Daj se! Ne jako. Daj se! Kraj druge runde, moramo voliti sudije proglasi pobjednika druge runde sudije. Druga runda, crveni, radi se treći. Treća runda. Daj se! Ne jako, samo uđi baci, ajde. Uđi baci, još mekše. Okolo, baci je sad, idemo. Ne jako. Eto, vidiš da ne mora jako. Daj se! Tako, nogu, Maki. Nogu gore, Maki. Tako. Ding! Daj se! Nogu, daj. Kraj treće runde, kraj borbe. Molimo voliti sudije proglasi pobjednika sudije. Treća runda, takmičar sa crvenim nivo. Pobjednik u ovom meču je Radanov Sada. Naredni meč, Zelenski Pavle crveni ugao i Radanov Strahinja plavi ugao.